Dobar dan, poštovani prijatelji, ja sam Nemanja Oblaković i pratite novo izdanje TNT podcasta, psiholog Milan Damjanac i moj današnji sagovornik. Milane, dobro mi došao. Hvala puno na pozivu i bolje te našao. Da postavim ono pitanje koje je gotovo pa zabranjeno postaviti, ili ako ga već postaviš, onda obično ne saslušaš odgovor, a to je kako si? A, trudim se da budem dobro, to je pitanje postalo onako klasika, neko te pita kako si i onda ti odgovoriš pro forme, nije loše kako si ti. Ja sam imao ranije neki izraz da je bolje ne bi valjalo, a to proizilazi iz nekog onako starinskog nekog stava, uvek može da bude gore, pa se trudi da vidiš što bolje možeš. I onda dođeš do onoga, znaš, kao kad kažeš kako si, smeš li da kažeš da si loše, a da to ipak ne znači da si potonuo, što je danas onako popuno zabranjena stvar. Tako da trenutno ima stvari koje me nerviraju, ima stvari koje me opterećuju, ima stvari koje su mi trenutno, što se da kaže, na glavi gomila neki projekata, lični problema, ali sa druge strane ne mogu da kažem da to ne umem da kontrolišem, i to je život. Kao i loše i dobre stvari. A previše se danas ide u to da moraš da budeš dobro i moraš da budeš srećan, ne moraš. Samo u principu kad je život ima smisla, pa stvari idu nekad i nekuda, onda imaš utisak i čak kad se dešava nešto loše, kad je teško, da to nekako lakše kontrolišeš. Lakše ti sa tim teškim stvarima kad stvari idu u dobrom pravcu. Tako da bih rekao solidno. Eto. Ja sam obično govorio da je dobro bilo bi bolje. A pričao mi je jednom prilikom novinar Branko Stanković iz Kvadrature kruga, kako jedan njegov prijatelj otišao u prodavnicu i pitao ga je čovjek koji radi kako je, i kaže, pa nije baš dobro, preminula mi je supruga. Ovaj mu je rekao, a super, super, samo nek ide tako. To je, imali su naši onaj izraz samo nek ide po redu. Pa su oni klinci sad napravili samo nek ide random, to sad moram malo da se šale, ali samo nek ide po redu, u smislu nek ide to po nekom, onako po godinama, tragedija kad se ne desi po godinama. Međutim, mislim da to stvarno sve manje toga da te neko zapravo pita kako si sa željom da čuje ono iskren odgovor sa druge strane, i onda je sve manje kontakata, usamljeno sve veće, onako imaš ljude, a nisi povezan, ili samoća, onako nemaš ljude, i to pravi onako jednu poplavu mentalnih oboljenja i problema, kako god hoćeš to da zoveš, ja bih rekao poteškoća u funkcionisanju. I onda dođeš dotle da zapravo sad i sve pro forme. Škola je pro forme, pitanja kako si su pro forme, prijateljstva su pro forme, brakovi su pro forme, pa i seks pro forme, sve pro forme. I onda na kraju veliko pitanje, jesmo li mi postali pro forme? Inače, ima jedan film, oni kasnije dobiju i Oscara iz 2004. Crash ili ti fatalna nesreća, i on počinje sa jednom zanimljivom rečenicom. Kaže, u Njujorku su ljudi toliko usamljeni da će namjerno pokušati da vas okrznu pri hodu kako bi ponovo osjetili šta znači dodir. I ako bi gledao malo sa te i sociološke i psihološke strane, šta misliš da nam najviše manjka? To je inače odličan film, sećam da se, i super što napravljen iz nekoliko priča. Sjetio sam se nekog mog prijatelja koji je prokomentarisao kako je, kad je otišao kod doktora, shvatio da se godinu dana nije skinuo ni pred kim, da nije bilo doktora, sad koliko god to bilo smešno ili tragično, ali onako dosta govori o tome kako se danas živi. A fali nam bliskost. Znaš, a da bi imao bliskost sa ljudima, tebi treba budeš ranjiv. A da bi bio ranjiv, znači da ti treba da imaš poverenje u nekoga. A danas mi nemamo poverenja hronično ni u koga. To je malo problem sa onim kako se razume u onom savremenom hiperindividualističkom društvu, što znači ono društvo koje sve svodi na individu, ja sam poseban. Ja? Kako se razume šta to znači biti samostalan? Pa se to strahovito forsira kroz medije, kroz, znaš, sve te stvari. I onda šta ispadne biti samostalan, da ja mogu sam. Pa da, ali ne sve. Mislim, mi smo, to se popuno zaboravlja, mi smo socijalna bića, nastali smo, nismo nastali u vakum, nastali smo nekim drugim ljudima, nastali smo u odnosima sa roditeljima, sa komšijama, sa rodbinom, sa zajednicom, sa kulturom, sa kako god hoćeš grupom u kojoj smo rođeni, pa kakav god da je zajednica, upitno da li mikro ili makro, mi nastavimo u nekoj zajednici, govorimo istim jezikom, delimo neke slične vrednosti. I to se zaboravilo, i pošto je to zaboravilo, onda se sad forsira, ali ja, gde su moje granice,
Naravno, neka u redu, ono što smo već pričali prošli put, kao mnogo se generalno trpelo, pogotovo na ovim prostorima, i ljudi prosto hoće da imaju, da zaštite malo sebe, da imaju neku vrstu slobode. Ali se otišu u drugu krajnost koju ovo društvo vrlo promoviše kao zapadno društvo, a to je problem budi samostalan, u prevodu budi odeljen od drugih, budi separatisan. I onda ti si atomizovan, ti si kod kuće ili imaš neke svoje aktivnosti, lepo zarađuješ, a u stvari nemaš poverenja ni u koga, nisi blizak ni sa kim. Sve je nekako pro forme, apropo one priče od pre 2 minuta, i onda na sve to što je najveći problem, čak i kad imaš ljude, to nisu bliski odnosi. Ljudima nedostaje da neko može da ih čuje, a da bi ih čuo moraš da imaš poverenja. Toliko smo nas prepali jedno od drugih da niko više ni sa kim ne priča. Što mene recimo iznenadi, ja odem ponekad na pijacu tu blizu, i volim da idem jer su to obični ljudi koji su još uvek naučili da komuniciraju jedni sa drugima. Što još uvek ti po manjim mestima dolazi ljudi sa sela, ima tu naravno i preprodavaca, ali ima i stvarno ljudi sa sela, oni su naučili tako da komuniciraju i onda možeš i ti nekako da komuniciraš. Oni tebi ispričaju svašta nešto, svojoj ćerci, sinu, ovom, onom, pa ja ispričam nešto i to tako funkcioniše. Onako kad odeš 2 metra van pijace, shvatiš koliko smo svi mi u nekim torovima. Udaljili se i niko da ne kaže ništa, te neko ne osuđuje, te neko ne povredi, da te neko ne izda, onda nema ni veza, ni odnosa, ni druženja. Svako će da me izda, svako gleda samo interes. I to se nekad u filozofiji zvalo prelivanje političkog morala na grupu. I to se baš vidi u terapiji. Jer ti zapravo uvek imaš onaj opšti moral, imaš politički moral. Pa je opšti moral ono što ti čuva zajednicu. Znači, ja tebi, ti meni, treba budem pošten čovek, treba budem dobar čovek, treba se trudim da pomognem zajednici. A kad si političar, pogotovo u maloj zemlji, ti kad se vodiš takvim moralom, tvoj narod propada. Tebi zapravo treba moral koji je malo onako ispod gore dole, malo treba, što bi rekao naš narod, i da prevariš i da slažeš i svašta nešto. I svi smo to znali, to je tako od antike, ni ništa sporno, ali se uvek nekako to krilo. Narod ne treba da zna šta se političari rade. E sad je problem što se taj politički moral slio na grupu. I onda ti kad pogledaš s aspekta grupe, grupa počinje da se ponaša kao političari. Odnosi između ono partnera, između muškarca i žene se svodi na politiku, ko će koga da prevari, a ne odnos između prijatelja. I to je jedno politikanstvo, svako gleda kako koga da upropasti, svako gleda kako koga da iskoristi, sveli smo sve na trgovinu. I to je zato što ja pričam, zašto mi smeta kad se mi tako iznenađujemo, otkud psihopatija, otkud ovo, pa mi ne imamo psihopatske vrednosti, to su psihopatske vrednosti, one su nužne nekim stvarima u životu. Znaš, ti kad živiš u džungli, pa te napadaju divlje zveri, nemaš tu sa šta ti da morališeš, ti treba preživiš. Ali u ljudskom društvu ti moraš da imaš neki opšti moral koji ti čuva zajednicu. E, pošto je to propalo i pošto imaš ono razlivanje psihopatskog morala po grupi, ti onda imaš gomeru ljudi koja se naravno tu ne snalazi, pitanje je da li treba da se snađe. I onda ljudi onda pokušavaju po svaku cenu da ostanu živi u takvom društvu i onda ti skače ono, anksioznost, depresija, napadi, panike, problemi, nespavanje, krivica, naravno, jede, stid. To govorim sve vreme, imaš onako podelu populacije, polovina populacije tu u ekstremnom stidu, a polovina ti u ekstremnom bestidnosti, što se nekad reklo, i onda imaš, znaš, ljude bez stida i ljude sa stidom, i to neće baš funkcionisati. I onda vidiš, recimo, to sam baš komentarisao pre par godina, bio sam nešto kod lekara i čekali smo u nekom redu. Izlazi lekar i kaže, svi ćete, kaže, stići na red, samo budite strpljivi, kaže, ovo ide jako brzo, kaže, u roku od 10 minuta sve ćemo vas raspodeliti. Ja sam tačno znao šta će se desiti. Kako su otvorili vrata, ljudi su nagrnuli, jedno su zaglavili na vratima, smo čekali 25 minuta da uđemo, jer su ovi morali da nas sklone, pa da vraćaju jednog po jednog. I šta je to? Pa elementarno nepoverenje. Či ti ne veruješ da će to biti tako kao što su ti obećali, niti veruješ onom sunarodniku pored da on neće tebe da prevari. A ti gledaš da prevariš njega. I onda vidiš koliko te jedan hopsovski moral koji naravno je okej, ali je okej u nekim primitivnim društvima. Znaš, ti kad napraviš nekakvu zajednicu, onda treba da imaš neka pravila. A ovde svi znaju da se pravila ne poštuju i pošto svi to znaju, svako gleda da ih krši. Ne kažem ja pritom da na zapadu mnogo bolje, tamo su ti samo jača pravila za nešto, ali i tamo je to, ta varijanta gledaj da prevariš, nemoj tebe da prevare. I onda, znaš, zaštita ličnih granica, ekstremno udaljavanje jednih od drugih, tragedija zapravo kad pogledaš koliko se tu ide iz ekstrema u ekstrem, iz jednog recimo, na primjer, kineskog društva gde život običnog čoveka živi, vredi koliko je žilav u Bašvabe, do jednog zapadnog društva gde život zajednice vredi koliko je žilav u Bašvabe.
I onda kad pogledaš, zapravo jedni i drugi negiraju nešto jako vredno, a ti bez te dve stvari ne možeš da opstaneš. To ti ona, ja sam prioritetno filozof, znaš, ti ona priča iz Hegelova priča, znaš, o tome da zapravo uvek stvari treba da gledaš iz dva ugla, jedan ugao pojedinca, drugi ugao društva. I ako preteraš u bilo kom, ti si uništio i zajednicu i pojedinca. A to se danas ne razume i onda skače procenat mentalnih oboljenja, ljudi se osjećaju loše i onda šta nam fali? Pa fali nam drugo ljudsko biće, ali ne pro forme, nego nam fali da pred nekim možda se osjećaš loše, da se rasplačeš, da ne budeš dobro pred nekim. To se zaboravlja. To i ekstremno forsiranje sreće, tako da recimo kad se dese neke tragedije, evo recimo sad je neka kućna prijateljica mojih roditelja koju sam ja poznao u detinjstvu i stvarno sam je voleo, bila izuzetan pulmolog, žena onako, što bi se rekao, par excellence kao stručnjak i kao osoba i preminula je verovatno od moždanog udara u 63. godini naglo, nije bolovala, nije ništa, to je tragedija za porodicu i svi smo to teško podneli, čak i mi sa strane, kamoli kako je porodica podnela. Međutim, kad gledaš sa nekog filozofskog aspekta, ona je za te 63 godine spasila toliko ljudi, živjela toliko ispunjen život, imala troje dece, svašta nešto uradila i šta sad mi treba, otprilike, da glorifikujemo život 95. gde ne uradiš ništa. I kao 63 godine nečega, imaš da žališ za nekim koji je zapravo uradio nešto, mi zaboravimo, treba se sećamo kako je neko živeo, a ona je živjela stvarno dobro. I sa tog aspeta kad gledaš, vidiš koliko ljudski život stvarno se svede na to da li si živeo smisleno ili nisi. Pa da li si živo 40, 60, 80? Ja se uvijek setim, moj klijent mi jednom rekao, kaže, ja ljude, kaže, ne razumem. Čim prođeš 60. godinu, to ti je lutrija. To više ne zavisi toliko od tebe. Pusti ti što ti mediji pričaju. Do 60. zdrava hrana, zdrav život, kaže, to već. Posle 60. To je veliko pitanje. Znaš, koliko su stvari skroz od tebe, koliko nisu, pogotovo za ovaj nivo stresa. Ali eto to, fali nam drugo ljudsko biće, fali nam iskren odnos, i fali nam ta priča o smislu, znaš, da malo se okrenemo ka tome što zapravo ima smislu u životu. To je ono što se inače u egzistencijalizmu zvalo egzistencijalni vakum. Znaš, taj moment da se gomila ljudi danas zatrpava industrijom zabave, poslom, pro forme odnosima, a kad pogledaš ispod nema ništa, zjapi depresija. Oduzmi im dokazivanje, oduzmi im vrtenje u gomili novca ili putovanje i td. Neće znati šta se s ovom da radi. Egzistencijalni vakum je kad ja ne znam čemu moj život treba da vodi. Šta ja treba da živim, ko su ti ljudi s kojim ja provodim život. I to je ta tragedija, tako da današnje društvo je skrenulo tu i to sam da onda je vrlo slikao. Sad ja govorim sa psihološkog aspekta na terapiju, jer ljudi dolaze sa pričom samo ja se ovako osjećam, drugi ljudi ovo nemaju, a u stvari svi dolaze sa tom pričom. I Možda onda ljudi svi tako osjećaju. je problem kod ljudi kada dođu kod tebe sa izvesnom mukom ili izvesnim problemom, što im razbiješ čak i tu iluziju da je njihov problem jedinstven. Znaš, da li kad me nešto muči, da muči bar samo mene. To je apsolutno sigurno. To je, ljudi dolaze danas sa tom pričom, želim da budem poseban, pa bar kroz problem. Bar da mi je problem poseban. Ako ne mogu ja da budem, bar mi reci da ovaj problem niko nema. Da u stvari ima. I ta borba protiv posebnosti je nezgodna, jer obično, bar u našoj kulturi, kada ja ljude pitam, dobro, a kakav si kad nisi poseban, ljudi kažu prosečan. A prosečan je valjda nešto najgore što može se desiti. A ne fali ništa stvarno biti prosječan. Šta fali biti prosječan? Druga stvar, bez učitavanja šta to znači biti prosječan za svakog, jer to naravno različito, ali neka kulturološka priča, prosječan znači nebitan. Pa ne, nekome ćeš biti bitan, nekome ćeš biti poseban, nećeš svima. To je poenta priče, to ljudi ne razumeju. Bićeš prosječan raznim ljudima, a ćeš nekim ljudima biti poseban. Evo recimo ta koju sam pomenuo, kućna prijateljica, koliko je ljudi spasla. Ona je tim ljudima posebna. Nekim ljudima je prosječna, neki ljudi ne znaju ni ko je ona. Niti će ikad saznati i to je potpuno okej. Neće saznati ni ko smo ja i ti, ni ko je bilo ko, ali važno je da nekim ljudima budeš poseban. Nekim ljudima, da neki ljudi sutra mogu da kažu, ej, kao drugačije živeti sa ili bez Nemanje u životu. Znaš, to pravi neku razliku. A to ljudi ne razume. Ljudi misle da hoću da budem poseban, u nekom opštem smislu, ne, poseban možeš da budeš samo u odnosima. Da nekome nešto značiš, kao što su i tebi neki ljudi posebni, ili bi bar trebalo da budu. I onda da, kad dođe na terapiju, uzmeš čak i tu posebnost, a pritom te dijagnoze koje bujaju onako jako dobro zapravo služe baš tome. Znaš, pa onda
Recimo, pre par godina su me zvali da držim predavanje o mentalnim bolestima u jednoj srednjoj školi u Beogradu i odim ja tamo i sad održim tri puta za redom podele odeljenje u tri grupe, pošto ih ima previše, pa onda ja to kao da ponovim par puta, ja pričam šta treba da obrate pažnje i tako dalje. I pitam ja, dobro, deco, imate li neka pitanja? I sve tri grupe imaju iste pitanja. A koju ja dijagnozu imam? A koju on dijagnozu ima? A ja da, ova moja dijagnoza još nije viđena u psihijatrijskoj literaturi. I onda shvatiš zapravo da deci treba, to je ono, adolescenti i tako dalje, treba ti da budeš poseban. E sad, pogledaj koja je to tragedija. Nekad je bilo stidno da odeš kod psihologa, terapeuta, psihijatra, a sad reci mi da niko nema bolest koju ja imam da mogu da se hvalim pred drugim. Pogledaj tu promenu, recimo, društvenih vrednosti. E sad se smatra da je cool da budeš zapravo bolestan na neki poseban način, jer tu vidiš koliko se gura ta kulturološka priča be special, budi poseban, budi specijalan, niko da ne bude kao ti, pa makar i na loš način, to ono nema lošeg marketinga, budi loše, a da niko nije loše kao ti. I to je jedna tragedija koju ne znam kako ćemo se otarasiti uopšte. To o čemu govoriš je na zanimljiv način, eto sad me asocirala na to, predstavljeno u jednoj od najuspešnijih stripskih franšiza, konkretno u Batmanu, zato što svi Batmanovi antagonisti, uključujući samog Batmana, imaju određenu dijagnozu, a protivnik koji najviše okupira javnost jeste Joker, zato što se kod njega ne može jasno definisati sama vrsta poremećaja. Joker je čak i u filmu onom koji je radio Nolan, ali i u stripovima isto. Joker je jako zanimljiv jer ga svako od njih prikazuje na drugačiji način. Čak i u ovom sad novom filmu koji je bio baš o Jokeru, vidiš tu, mogu da se vide nekoliko kulturoloških stvari koje mogu da se pozicioniraju. Prvo, Joker je krenuo od toga da je popuni ludak koga ne možeš da shvatiš, pa je došao dotle, pa on ima dijagnozu koju ne znamo šta je, pa onda u stvari treba da ga razumemo, to njegovo ludilo mora da se razume. Da bismo došli dotle u filmu, u ovom najnovijem Jokeru, recimo pre par godina, da mi razumemo Jokera. Pazi, znači imaš film iz pozicije Jokera i ti onda razumeš zašto Joker ubija ljude i zašto Joker je takav kakav je. I tu dolazimo do nečega što je mnogo važno, čemu je Aristotel davno pisao, a i dalje mislim da je vrlo relevantno. Ja mislim da nijedan psiholog nije bolje objasnio šta je empatija od Aristotela. Ta njegova rečenica, empatija je identifikacija sa sličnim. I dalje mislim da je najbolja. Zašto? Zato što ti ne možeš da empatišeš sa nečim ili nekim koji ima motive koji su tebi nepoznati. Ne možeš. I onda je veliki problem što kada ti dođeš do toga da ti recimo imaš, ajde recimo, uslovno rečeno, imaš nekog psihopatu preko puta, znači nekoga ko krši društvene vrednosti, ko nema empatiju za druge ljude, ti ne možeš da empatišeš sa njim, ti ne možeš da razumeš šta to znači da nema empatiju za oca, za majku, za ljude pored, ne možeš. I onda kad praviš film o njemu, ti moraš nekako njega da pretvoriš u nekog čoveka koji pati, da bi ti mogao da empatišeš. I to se masovno radi. Znači ti kad su napravili film o Jokeru, odjedan put Joker više nije psihopata, nego Joker je imao teško detinjstvo i odrastanje i zbog toga je postao takav. To govori koliko je nama neprihvatljivo da shvatimo da ima ljudi koji su imali dobro detinjstvo i odrastanje i postali su loši. To je nama popuno neprihvatljivo. I onda ti kad gledaš, ti moraš da tu dijagnozu ubaciš u nešto što tebi slično, jer u suprotnom ne možeš da pratiš protagonistu filma. Ti ne možeš da se osjećaš sa njim. A ovako kad on pati, pa je njemu teško, pa njega ponižavaju, pa onda ubija te ljude koji ga ponižavaju, ti možeš da kažeš pa to tako i treba prilike. Možeš na neki način da opravdaš ubistvo. A kada, to se baš videlo sad kad je bio onaj slučaj recimo u Beogradu, a kada recimo bi rekao, ali ta deca ga nisu ponižavala ili tog nekog fantomskog džokera nisu ponižavali drugi ljudi, nije imao teško odrastanje. Jednostavno, on koncipira svet drugačije nego ja i ti i ostali ljudi i njega uzbuđuje, recimo, da ubija druge ljude. Ili uzbuđuje ga da bude broj jedan, na primjer. Mi to ne možemo da shvatimo, mi to ne možemo da prihvatimo, mi s tim ne možemo da se osjećamo, mi to nećemo da probamo da razumemo, a i to može da se razume. Samo ne može se empatiše sa tim. I mi to nećemo da razumemo. I onda je to veliki problem, jer kad već pomenu Batmana i Jokera, ima ona divna sekvenca iz Nolanovog filma. Kad Butler govori Batmanu koji nikako ne može da dođe na kraj sa Jokerom, pa mu onda govori, kaže, znaš, kaže, kad sam bio stacioniran u Burmi, kaže, kao pripadnik britanske
britanske vojske bio je neki, kaže, lopov koji je krao dijamante, bla, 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 ali nikad nismo ulazili u trag, gde je prodavao, gde je, šta je radio s njima. I na kraju smo shvatili da ih je bacao. On nije trgovao sa njima. U prevodu, neki ljudi ne rade stvari zbog para, nego samo rade stvari zato što hoće napraviti revoluciju, zato što hoće zapale ceo sve, zato što im to nije važno. I mi to ne možemo percipiramo, jer niko ne može izaći iz svog društvenog sistema. Društveni sistem Zapada je novac. Ti kad vidiš čoveka koji ne funkcioniše u principu novca, ti ne znaš šta će sa njim. Ja se sjećam, recimo, radili smo u nekoj američkoj firmi, što se kaže online, koja se bavila coachingom pre par godina, i onda sam radio kao savjetnik, kratko duše. Nije mi se baš dopalo kako je to funkcionisalo, pa sam se brzo povukao. Ali šta je bila poenta? Imao si tamo coacheve, imao si, znaš, ljudi koji pomažu kao tutore, i imao si savjetnike, što zapravo terapija, samo su drugačije bili zbog zakona provučeni kao savjetnici. I šta je bila stvar? Recimo, šef firme uopšte ni u jednom trenutku, i ne samo on, ali i generalno kad radiš sa Amerikancima, vidiš koliko ne mogu izađu iz tog utroškog miljeja. Oni ne mogu da vide ništa sem novca. Naravno, generalizuje, nije tako za svakoga, ali popuno je blesavo. Znaš, radiš recimo sa detetom koje je depresivan i suicidalan i kažeš roditeljima, znate, on ima ozbiljne probleme, on mora da se rešava. I roditelji odgovore, da, ali on je loš u školi. Ali ljudi, kao, on je suicidalan, on će da se ubije. Da li loše u školi? Znaš, tu nema dalje od toga. Isto je šef firme, njemu kad kažeš, recimo, ja ne želim više da radim za tebe, on ti kaže, znači, malo ti para. I kažeš, nije stvar u parama, ne želim da radim sa tobom. On kaže, pa dobro, ali uvijek postoji neki nivo novca za koji ja mogu da te kupim. Pa rekao, postoji nivo novca za koji ću da radim za tebe mjesec dana ili dva. Ali ja ne želim da radim sa tobom, razumeš, ja i ti. Njemu to nije jasno, on to proglasi za ludaka. I ti vidiš koliko zapravo iz tog miljea, ako ti zapravo ne juriš novac, koliko je to čudno, to je kao neko božanstvo, znači novac, to mora se jure. I onda kad neko odstupi od toga, mora da je lud. Znači njemu treba se prikači neka dijagnoza. I onda ti takvu osobu nećeš ni da razumeš šta se za Boga dešava kad neko to neće da juri. I onda kažu, to je pustinjak, to je depresivan, on je ovakav, on je onakav. I onda zato je ta priča sa Jokerom interesantna, jer pored svega ovoga u onom filmu o Jokeru se provukla još jedna stvar, a to je moment kako se mediji ponašaju i ta jedna vrsta kolektivnog ajde uslovno rečeno kolektivnog besa, gde ljudi zapravo žele da zapale medije i celu priču o senzacionalizmu, i dosta ljudi zapravo to želi, i to se kroz film jako lepo provuklo, da ljudima više muka od svega toga, budi poseban, budi srećan, juri ovo, ismevaj onog. I to je film baš lepo provukao. Recimo, meni je to jedna velika dobit filma, što je film izvukao na površinu jednu vrstu globalnog nezadovoljstva time šta se zapravo dešava, znaš. Jer ti onda pogledaš, na primjer, evo, to moj kolega priča, ali upravo je, dođu ti ljudi masovno u Palmutićevu sa strašnim problemima, onako, ostali bez posla, nemaju gde da žive, depresivni su. I sad šta ja treba, kaže, da ih lečim? Mislim, treba, ali kao, pa normalno da su depresivni, nemaju gde da žive i nemaju posao, znaš. Znači, ti dolaziš sa gomilom socijalnih problema koje ti se onda prikriju kao psihološki probleme, i onda ti to svedeš na pojedinca, ne lečiš pojedinca. A to što nema s kim da priča, to što nema čega da živi, to znaš, to ti je ona varijanta kao, pa ti si za to kriv sam, idi nađi posao sam. Pa u redu, ali nemaju svi ljudi tih kapaciteta. Imaš ljude sa nižim kognitivnim kapacitetima, imaš ljude koji ne mogu. Znači, to društvo koje ne brine ljudima koje ne mogu, onda ne može sutra da računa da ti ljudi budu normalni članovi zajednice. Sutra neko pomogne na ulici kad padneš, nego će biti besan, gledate pokrade, gledate u nesreći, jer je sam nezadovoljan. I to je problem. I onda kad imaš tolika raslojavanja socijalna, imaš i sve ostalo. Tako da problem je što mi ne vidimo da smo zatvoreni u tom nekom ja poseban, pare, uspeh, bla, bla, bla. I onda svi dolazimo sa sličnim problemima, naravno. Pa da, to je to što smo pričali, da to ljude u suštini i najviše muči. Često čujemo kao neki vid konstatacije da svi problemi koje imamo potiču iz nekog najranijeg perioda života i onda se i u filmovima koristi, a možemo slobodno reći, jedna fora kada se oslikavaju negativci, a to je da neretko piju mleko. Zato što mleko predstavlja simbol majčinstva i čistote i onda se na taj način uspostavlja korelacija između nezrelog doba, samim tim i nevinosti, onog u što su izrasli. Koliko uopšte ima istine u tome da smo formirani do 7. godine života, nakon toga ide samo fasada? To je vrlo kompleksno pitanje. Znači, i da i ne. Postoji nešto što se zove
preverbalno stanje, znači ono vreme kad smo bili bebe ili mala deca, kad nismo govorili. I onda naravno kad nismo govorili, ti pokušavaš da uspostaviš neku kontrolu nad svetom, u prevodu da znaš šta treba da radiš da bi dobio pohvalu, da bi dobio hranu, da bi bio zaštićen. I onda ti tu učiš neke prve odnose sa drugim ljudima, način na koji se grliš, način na koji pružaš ljubav, način na koji su roditelji ili staratelji onako topli prema tebi ili nisu topli, da li si ti siguran, nisi siguran. To se uči u tom prvom periodu, najviše do pete zapravo, jer tu već postaje kompleksni svet, počinješ da učiš reči, izraze, počinješ da pakuješ sve tu reči. E sad, šta se tu desi? Pa desi se tu nešto, su filozofi zvali Jasper, se recimo to zvao slučaj tate i dečaka, to je čuvena priča koja je jako zgodna, evo i kratka. Kaže, prvi put, kad je bio mali sinčić, pa kaže, tata i sin izvio napolje, prvi put vidi neku vrstu ptice koja je onako šarena i leti. I onda on kaže, sin, kaže ovako, kaže, otvori usta i kaže, tata, kako ovo lepo i šareno i leti. A tata kaže, sine, to je samo ptica. I sad šta Jasper hoće da kaže? Svaki sledeći put sin više neće vidjeti nešto slatko, šareno što leti, nego će vidjeti pticu. Ti više prestaješ da vidiš samu stvar, nego počinješ da vidiš kategoriju. I onda ono što se desi je da mi onda posle pete godine nalepimo gomilu nekih verbalnih kategorija. Ovo je dobro, ovo je loše, ovo su ljudi, ovako treba se ponašaš. A da zapravo onaj emotivni doživljaj sveta je uglavnom rezervisan za prvih 5-6 godina života. I da onda to šta smo mi i ko smo mi bili kad smo odrasli, najviše vidiš recimo kad si u nekom bliskom odnosu, recimo uđeš u vezu ili nešto, onda vidiš kad ti neko povredi ili kad ti priđe blizu, kako na jednom te verbalne kategorije koje si naučio kako treba se ponašaš, ko je dobar čovek, kako veza treba da izgleda, padaju u vodu i kako odjedan put nije me zagrlila kako treba, ne osjećam da sam joj bitan, nije to prava ljubav. Odjednom počneš da vezuješ te prve kategorije, da li me vole kako što je majka volela, da li će mi dati ono što je majka nije dala. I to pritom ne primećuješ najčešće, to ono što zovemo zaljubljenošću, da se to zapravo odigrava. Tako da te prve godine te obeleže mnogo više nego što bi ljudi hteli i ovo kasnije jeste fasada, s tim što to jeste promenljivo, ali da se ne lažemo nije lako promenljivo. Ti prvi par godina života i ta prva iskustva, da ti naučiš da ti počneš da telesno, emotivno doživljavaš sve drugačije, da odučiš recimo neku lošu vrstu porodice i ljubavi, to uopšte nije tako lako. Može, ali zbog toga to se zove težom i jačom i dubljom terapijom, kao što imaš recimo u religijama ona duhovna preobraženja, kada ljudi zapravo jako dugo rade na sebi da bi nešto promenili, pa ih izmesti iz njihove zajednice, jer je lakše napraviti takvu vrstu promene. E tako ti u terapiji ti treba mnogo više vremena na takvu stvar izmeniš, jer je to jako duboka stvar i tiče se tvoje ličnosti. Ja se uvek setim, bila je jedna slatka priča, aj sad neću pominjem imena, bio je jedan duhovnik, mislim i dalje, u Crnoj Gori koji je dosta poznat i onda ljudi često dolaze da ga poseti, on obično subotom prima ljude. Ujutru i sad gomila ljudi dolazi. U jednom trenutku okupi se gomila ljudi oko njega, stanu neke kola i čuje se iz kola, ovoliko ljudi došlo kod Vasilija, pa mora da su ludi. Sad Vasilij mu naravno svetovno ime i sad ljudi su onako zbune, a on se okrene njime i kaže, ne uzrujavajte se, to je samo moj otac. I to je jako simpatična stvar. Šta je on sad trebao da prođe? Da ga prihvate svi drugi ljudi, da on bude nešto sasvim drugo, a da ima recimo takvog oca. I često su te stvari vrlo uzročno posledično povezane. Znaš, da nije imao takvog oca, verovatno se nikad ne bi dokazivao ni radio na sebi, a s druge strane, mora je negde to da prevaziđe da bi on bio dobro. Tako da te stvari mogu da se prevaziđu, ali nije lako da se prevaziđu, jer gomila tih stvari nam pravi problema kasnije u životu. Koliko uopšte vredi promišljati ili racionalizovati određene odnose, zato što ja često u šali kažem da se u brak i u alfu ne ulazi glavom, već isključivo srce. Ja se uvijek zezam, vredi racionalizovati ako si imao loše modele u detinjstvu, jer onda ćeš srcem da upadneš u istu stvar, znaš. Pa onda imaš hladnu majku, hladnog oca ili razvod u kući, eto tebi razvoda i hladnog partnera. Ako ti je lepo i ako ti je dobro i ako ta osoba brine o tebi i ti o njoj, sve je to u redu. Ali ono što je problem je što se danas jako brzo živi i onda treba da se nauči da se prepoznaju sopstvene emocije i kod tebe i kod osobe preko puta, da bi taj odnos, brak, šta god mogao da opstane. Jer ako toga nema, sa tom količinom stresa, i pogotovo ako uđu deca u celu priču, danas nemaš ti redko ko ima zajednicu, ono mama, tata, baba, deda, ujčevina, stričevi, pa tetke pa ti pomažu, nego samo ti i ta osoba,
I onda u toj varijanti ti i ona će ti biti na ivici, što se kaže, nervoza i sve, i mora da se nauče da se komunicira. Tako da odgovor je da i ne. Treba ti da racionalizuješ da znaš zašto, ali ti ne možeš da ideš kroz život tako da ćeš nositi spisak i reći, e ti, to tako ne ide. Ti moraš da osjetiš da ti ta osoba prija i da ti ta osoba mirno i da ta osoba te podsjeća na neki mir i na neku ljubav i na neku brigu koja tebi zapravo treba. A to ne može da se bira papirom. Govorio si između ostalog i o tome da u Palmotićevu primera radi dolaze ljudi čiji se problemi na neki način moraju maskirati, prevoditi iz jedne sfere u drugu sferu kako bi medicina i psihologija na prvom mestu imala odgovor na njih. Da li si u svojoj profesionalnoj karijeri imao susrete sa ljudima gde naprosto shvatiš da si nemoćan? Kako da ne. Vrlo često. Zapravo, ima sad tu različitih razloga zašto je to tako. A prvo, postoje situacije gdje ti, ono što je često u stvari što se desi u praksi, je da bi ti nekom pomogao, pogotovo ako ima neki ozbiljniji problem, tebi treba neka podrška zajednice. I ti kad radiš, recimo, individualnu terapiju, to je veliki problem, ti vidiš tu osobu jedan put nedeljno. 6 dana između ona živi svoj život sa istim roditeljima, sa istim prijateljima, na istom mestu. To su veliki problemi. To je drugačije da ti imaš recimo, kao što recimo imaš u Britaniji, država recimo finansira neku vrstu porodičnog savjetovanja. Onda dolazi i osoba i dolazi porodica, ali to su sve nedovoljne stvari. Ti moraš da imaš izmenu nekih okolnosti, nažalost, za neke stvari, neke probleme. Evo recimo uzmi psihozu, na primjer, o kojoj se malo priča, znači ljude koji su imali bilo kakvu vrstu psihotične epizode. Tu je manji problem psihotične epizode, veći problem kako sredina reaguje. Stigma je vrlo visoka, ljudi krenu da se pomeraju, da se izloče iz cele priče i roditelji tu radi jednu od dve stvari, ili krenu da, što je onako pravilo kod nas, ili krenu da pritiskaju užasnu osobu dok ne dođe do psihičkog pucanja broj 2, ili krenu da podržavaju osobu tamo gde ne bi trebalo, što je baš često recimo u Beogradu, na to baš često naleće. Tako da, na primjer, ako je osoba imala psihotičnu epizodu jer nije znala se izbori sa stresom i problemima, i to naravno nije naučila u kući, i moja uloga je da ja sad pomognem osobi da izdrži stres i probleme kako bi mogla se nositi sa većim, onda porodica viče, pa nemojte, nemojte nju ili njega, oni su nežni, vidite šta im se desilo, sad ćemo mi da ih sakrijemo u kuću i sve ćemo da radimo za njih. Roditelji, naravno, sve stariji i stariji, deca onda sve gore i gore psihički, onda ti ispadneš kriv kao terapeut sa strane, kao pa nisi dovoljno uradio, pa šta sam mogao, nema čarobni štapić. Terapija ti je jedna vrsta razgovora gde ja to stalno ljudima govorim, gde ti, tvoja dužnost je da ti probaš da priđeš osobi dovoljno blizu da ti ispriča istinu o sebi. Ono kako osoba vidi istinu o sebi. Onda da ti pomogneš toj osobi da shvati, da poveže te stvari i da nauči u sebi nešto što ta osoba nije znala, jer su dve glave malo pametnije od jedne. Pa onda kad ti pomogneš osobi da integriše svoje iskustvo, da razume svoje emocije, da razume svoje odrastanje, da razume svoje izbore, onda ti pomažeš osobi da razume zašto se ponaša kako se ponaša i šta zapravo radi time i koja je cena toga. I šta treba da radi, znači kuda hoće da ide i koliko košta to. Znači, hoćeš da kupiš paprike, koliko košta paprike na pijaci. I ti možeš da podržiš, ti možeš da usmeriš, a ti ne možeš da živiš umjesto te osobe. Či ti ne možeš da uzmeš i umjesto te osobe kažeš hoću da platim cenu koliko koštaju te paprike koje hoću i da odem u tom pravcu. I najveći problem terapije je što pre ili kasnije kod većine ljudi dođe do zaglavljivanja te vrste, gde ljudi kažu ali ja ne mogu to, ja neću da patim, ali ti već patiš. Zato si ovde, već patiš. Zar je veća patnja da probaš da uradiš ono što zapravo želiš, pa čak i ne uspeva. I tu je velika, kako ti kaže, velika neka društveni problem, jer nekada ranije na onoj standardnoj psihoanalizi, psihoterapiji, znalo se, jer je društvo bilo tako, znalo se da je život i patnja. I da kada ideš na terapiju, ti ćeš i da patiš da bi se promenio. A danas ljudi kažu, pa neću da patim, hoću da budem srećan. Učini da budem srećan. I onda lekići tu rade savršen posao, jer im oni čine da budu srećni. Međutim, pošto lekići, nažalost, ne mogu da rade dugoročno, ne mogu da isprave stvari, nego mogu samo da drže pod kontrolom određene probleme, onda se terapija mnogo traši. I onda ljudi ne znaju šta bi, niti bi da se menjaju na terapiju, jer je to bolno, niti bi da piju lekiće sve vreme, jer dugoročno lekići oslabe, učinak lekića oslabi. I onda dolazimo do problema. Tako da,
mi smo uvek iz pozicije terapeuta, ti si uvek zapravo nemoćan u nekom smislu. To je bila velika rasprava u literaturi zašto jedino terapeuti ne treba svoje pacijente za u pacijentima. Zato što je pacijent neko koji ima problem sa nogom, pa naš legne, pa ti mu opraviš nogu. A klijent je neko ko mora sam nešto da radi. Znači, ne možeš ti nešto bez njega. Ono što je ružno je što je klijent umeđu vremenu ubačen u diskurs para, pa sad kao klijent u banci. Ali kad staviš to van tog diskursa ili ti priče, ideja biti klijent je ideja ti si moj klijent. Znači, ti si moj pacijent i ne samo pacijent. Jer ja ne mogu da tebi, da ti dođeš kod mene i ja ti otvorim glavu i popravim što treba. To tako ne ide. Znači, ti moraš da probaš nešto da menjaš, uz moju podršku, to je sve u redu, uz to da možda i ne uspeš, pa da revidiramo, pa da probamo opet. Uz to da mi kažeš, plašim se, meni je to sve u redu. I uz to da mi kažeš i ne mogu, i to mi je u redu. Ali ona najteža stvar na terapiji je prihvatiti odgovornost. Šta god da si izabrao, ti si izabrao. Koliko god da je teško, ti si izabrao. Jesi li otporna? Jel nećeš da se menjaš? Jel hoćeš da patiš? Kaži kako je. Pa ćemo onda da vidimo, nađemo zajedno rješenje. Međutim, ono što radimo svi, to ne sad samo moji klijenti, nego i ja kao klijent, mi se trudimo da skinemo odgovornost sa sebe, da kažemo nije to do mene, ja tu stvari ne mogu. To je previše teško. A ko zna da će to da uspe? I kad si pitao to pitanje, recimo, da li nalećem na to da ne mogu, najčešće se naleći na to da ne možeš zato što postoji okolina koja tome aplaudira. To je uvek tako. Znači, ako osoba neće da se menja, a vidi da je loše, najverovatnije postoji neku okolini ko viče, ma dobar si ti. A onda postoji i neko duboko uverenje u toj osobi, ma samo treba da nastavim da lupam glavom o zid i za 10 godina biće sve kako treba. I to je najteže izbaciti ljudima iz glave. Ljudi misle da mogu, to je ona Einsteinova definicija ludila koja je dalje mislim najbolja, mogu da se ponašaju isto kako se ponašali pre, a da očekuju druge rezultate. To neće da se desi. Imaš to i imaš nešto se zove usno rečeno objektivne okolnosti koje mogu da budu jako nezgodne. Ja sam recimo jedno vreme, pogotovo što je terapija nedefinisana oblast u ovoj zemlji, pa onda ne možeš da radiš državno, radiš privatno i onda plaćaš porez koji nije mali i svašta nešto. Ali sam hteo da izađem u susret ljudima za koje znam da nemaju. I onda sam jedno vreme radio za baš simboličan novac nedeljom. I onda mi dođu tako. Bilo neki ljudi sa sela, putuju po sati nešto do mene i tako dalje. I sad znaš, ti tu uradiš šta možeš da uradiš. Međutim, te priče su takve kakve su. Ti ljudi stvarno imaju ograničene mogućnosti, ograničena sredstva i ograničene kapacitete. Treba da se vrate u tu kuću i u tu situaciju. To su stvarno strašne priče. Ne kažem da nema strašne priče i ovde, ali činjenica da većina terapeuta radi sa srednjom klasom, sa ljudima koji to mogu da plate. Što ti kad naletiš na nekog ko stvarno ne može da plati, ti vidiš da su to ozbiljni problemi i da taj neko nije samo što mora da nauči interpersonalne veštine, nego mora da se vrati u to selo. Da ga svi gledaju tako, gde ima takvog ocu majku, gde ima takve ljude oko sebe, gde je ugrožen fizički pod jedan i gde su tvoje mogućnosti za ispravku stvari ne toliko velike. Isto kad ti dođu recimo žene sa nekom pričom recimo zostavljanju u braku, gde, ili recimo dešavalo se, dođu mi muškarci, pogotovo u godinama koje žene zostavljaju, gde je onako to jedna velika stigma da se prizna. Znaš, to je recimo kod nas ranije bilo, imaš muškarca koji je 20 godina stariji od žene i to je tako slatko i fino dok ona ne bude imala 60 ili 80. I ako ona nije baš dobro i krene da ga zlostavlja, njemu je sramota da kažem 80 godina, ne može se braniti. To su strašne stvari, mi to ne vidimo, ne vidimo ljude u problemima, ne vidimo bake i deke koji nemaju niko, koji odlaze u dom i to nemaju niko kao nemaju dece, koje su deca odbacile, koje su deca podbacivale iz kuće, koji meni plaćaju svoje penzije, terapiju, koji ne znam šta će sa sobom. To su sve ljudi kojima ti možeš samo ograničeno da pomogneš, jer tim ljudima treba zajednica. Ja sam sve njih ubeđivo, idite u dom. Jer tamo postoje drugi ljudi koji su nekim koliko toliko sličnim problemima. Možda ćeš naći nekog, možda. Sliči ljudi, recimo, slabo o tome razmišljaju. Znaš li statistički gde ima najviše seksa po kliničkom centru, u noćnoj smeni, to se zna, i u domu za stare. To ne znaju, on za stare. Pazi, znači starci od 70-80 godina najviše seksa, najviše veneričnih bolesti. Prema ti odande. Zato što ljudima i dalje trebaju drugi ljudi. Pazi, čak i u tim godinama tebi treba novi početak, trebaju ti drugi ljudi, trebaju ti prijatelji, trebaju ti žena, muž, šta god. Znači, trebaju nam kontakti, mi smo to zaboravili. Trebaju ti, treba ti da osjetiš neko, te neko zagrali. A što si stariji, to strah od smrti veći.
to kreneš da preispituješ gde si, šta si radio, da li si dobro živeo, i to je veliki problem. Recimo, ja kad sam počinio da radim terapiju, ja sam radio uglavnom sa adolescentima i uvijek sam se tu lepo snalazio, predavao sam im vreme u srednjoj školi, možda i zato, možda zato što sam šaljiv po prirodi, pa mi bacim par šala, pa njima lakše da pričaju. Tako, a izgleda mlađi, pa valjda taj vampirski moment pomaže. A onda kako su odmicale godine, počeo sam da radim više sa starijom populacijom, pa sad radim s jednim i sa drugima, ali recimo obavezno na terapiji imam par baka ili deka. I to mi je popuno izmestilo perspektivu. Znaš, i onda shvatiš u stvari, kad si adolescent, pitaš se čemu, pitaš se kuda, i ko si ti, i zašto te drugi ne prihvataju, i da li ćeš ti ikad biti odrasla osoba za druge ljude, i da li si dovoljno poseban, a kada si star, isto to, samo znajući da je to kraj. I onda kreneš da žališ sa svim stvarima koje nisi probao u životu. Zašto nisam prišao? Možda mi je život bio drugačiji. Zašto nisam pokazao to? Zašto nisam rekao da je volim? Zašto nisam sinu ili ćerci rekla to, to i to? Zašto nisam? Znaš, to je više, ljudi to ne shvataju, ljudi koji su, pogotovo koji su terminalno bolesni, više žale za stvarima koje nisu probali nego probali i propali. Znači, ti kad probaš i propadneš, ovo, probao sam, pa nije išlo. Znači, tebi sad deluje kad si mlad, ja, pa to je blam, pa to je strašno. Sa 80 godina to ti uopšte nije blam i strašno, to ti je jedna zabavna epizoda koja se rado setiš i da smete. Ali žališ za stvarima koje nisi probao i sujet. Kao neću da se ne izblamiram, neću da ne misle ovo ili ono, i to je onda veliki problem. A nažalost, ovo društvo forsira te sujetne varijante, to je ne smeš da pogrešiš, budi savršen, budi ovakav, i onda gomila ljudi ne smeju da proba. To je čak Tako da ovo je suludo. često. Da, to je suludo i sa jednog praktičnog aspekta u današnjem vremenu, zato što ako uradiš najbolju ili najgoru stvar na svetu, pažnja na njoj će biti nekih 15 minuta, ako imaš sreće ili nesreće, sve zavisi da li je dobra ili loša. I pazi, i ne postoji drugi način da se nauči nego da propadneš. Znači, ti da bi naučio kako se nešto radi, ti moraš da ne uspeš, pa da kažeš čekaj što nisam uspeo, jer do ovoga ili ovoga. A ovako, znaš, kad nikad ne probaš, ti zapravo nikad ne stičeš novo iskustvo. Tebi se ništa novo ne dešava. I ti se onda sve više i više zatvaraš u sebe. No, opet, recimo, u konstruktivizmu kojim se ja bavim, konstruktivizma ima, recimo, konstruktivizam i egzistencijalizam i, dobro, naravno, psihoanaliza su tri terapije koje imaju najveću filozofsku osnovu, znači najviše filozofa je pisalo o tome. Tako da nije samo psihološka teorija, nego i filozofska. E, recimo, konstruktivizam ima tu nasleđenu stvar iz filozofije pragmatizma, to je kada gledaš šta radiš, uvek tretiraj svoje ponašanje kao neki eksperiment. Ustaneš ujutru i odeš do WC-a, to je neki eksperiment. Ti, kako ti kažem, radiš neku stvar koju inače radiš i veruješ da danas dan kao što i juče i da imaš neke planove. To ono, ti imaš planove, Bog se smeje. Ti veruješ da danas iđeš iz kuće i da odeš da kupiš nešto ili odeš na posao, sad da će ti pasti plafon na glavu, ti to ne znaš ali se ponašaš kao da neće. I u tom kontekstu kad ulaziš u nove stvari, ti uđeš u novu stvar, probaš, pa propadneš, pa naučiš nešto iz nje. A to je stara priča iz filozofije pragmatizma. A ako ne probaš, ti si zapravo odabrao da stičeš na iskustvo. Znači da stičeš ništa, da se u tom životu ne menja ništa, da ništa novo u tom životu nema, nema ni jedne nove osobe, nema ni jednog novog iskustva, nema goreg nego čoveka koji se nikad nije promenio. Iz ugla filozofije ti treba da se menjaš, to je mišljenje, treba da se menja, ti treba da budeš stabilan, ali takođe treba da budeš neko koji je u stanju da menja iskustva, menja mišljenja, menja stavove. Samo kamen se ne menja, što bi rekao naš narod. I onda, znaš, gledaš, onako kažeš za ovih 20 godina nešto sam naučio, negde sam stigao, nešto sam promenio, nešto drugačije. A ljudi to ne shvataju i druga stvar što si rekao, isto ne shvataju da to traje 10-15 minuta, sve posle toga je samo njihovo lično opterećivanje time. Te one varijante, ja izblamirao sam se, šta ljudi misle o meni. Pa nema ljudi pametnije posla nego da se bave tvojim blamiranjem. Ljudi gledaju svoje neke stvari. I druga stvar, to ti uvek ide iz onog nekog uverenja, ja nisam dovoljno dobar, a drugi ljudi jesu. Ja patim, a drugi ljudi ne pate. Ja imam problema, a drugi ljudi nemaju. Ja sam glup i nesavršen, a drugi ljudi su savršeni. Ima nije nego. Znači, drugi ljudi takođe pati, drugi ljudi su nesavršeni. I drugi ljudi su, ja se uvek setim slatke jedne priče koju mi je svoj vremen ispričao jedan klijent, pa sam ga pitao, ja smem ovo da koristim, kaže on slobodno, smejao se, čovjek je inženjer i onako, kaže njemu žena, mladi bračni par. Kaže njemu žena, kaže pa kako ja da budem siguran da ti nećeš mene, sigurno da nećeš mene da prevariš kad si već neku bivšu tamo prevario.
On kaže, pa ne bi se na tvojom mestu tim opterećivao, važno da naš odnos bude dobar, pa će sve da bude dobro. Kaže ona, ali kako ja da znam da se ja tebi posebna? Kaže on, pa trenutno si mi posebna. Ona kaže, šta ti to znači? Kaže on, pa znači da te nema, verovatno bih upoznao nekog drugog ko bi bio poseban na drugačiji način. Znači, mene je to užasno nasmjero, ja njemu kažem, dobro, nisi baš morao da budeš ovoliko iskreno, ovaj se priča. Kaže on, pa ne, kaže, meni je, naravno da ja nju volim, naravno da me je posla, naravno se mi bira mi posebno. Naravno da je to osoba koja, da mi nestane sutra iz života, ne bi znao što da radim, ja bi se oporavljao od toga. Ali mene nervira što ona meni neće da kaže pravu stvar, što mi ne kaže uplašena sam, bojim se da me ne voliš, bojim se da me nećeš ostaviti, nego mi prosipa tu neke priče, hoćeš da me prevariš, jesam ti posebna, ajde bogati kao, ko je poseban kome, treba da gradiš odnos da bi ti neko bio poseban, ako hoćeš da mi budeš posebna, izvoli pa mi reci iskreno kako se osjećaš. Što je? To je recimo takođe jedna stvar koju mi ne razmatramo, mnogo se mi krijemo iza floskula raznoraznih, a u suštini naravno da se plaši da ti neko ne ostavi. Naravno se plaše da ostaješ sam. Naravno su to veliki strahovi, znaš, naravno da ne želiš da, većina ljudi ne želi recimo starost da dočeka sama. Ne svi, ima ljudi kojima je to okej. I generalno se o tim nekim stvarima uopšte ne priča, znaš, vrlo malo. Ja se sjećam kad sam držao recimo svoje vremeno, pre korone još, ovaj, tad sam bio često pod domovima kulture, ovaj, držao sam uživo radionice i jedna od njih je bila radionica o strahu, ovaj, gde sam dao ljudima teglu, i onda sam im dao papire i na tim papirima anonimno popuno napišu svoj najveći strah. Ono, zamisliš sebe u 80-oj, zatvoriš oči, gde si, šta si, s kim si, e onda zamisli najgori scenariju. I da probaju taj najgori scenariju da stavio jednu rečenicu. I oni to stavio onako anonimno, presavio papir i pravu teglu. I ja onako promućam teglu i kažem, ko je dobrovoljac? Izađe neko, ja kažem ovako, staviš ruku u teglu, izvučiš jedan papir, ne kažeš mi šta si izvukao, ni meni, ni publici, nego probaš da mi kažeš šta ti misliš, kako bi tvoj život izgledao da ti imaš taj strah. I onda vidiš šta se dešava na sceni. Različite ljudi različito odigravaju strahove. Recimo, troje ljudi su izvukli strah od samoće, tri devojke su bile, jedna rekla, ja, a pa nije rekao koji strah, ja da imam ovaj strah, ja nikad ne bi prilazila ljudima. Ja bi živjela sama, znači bolje da ti budeš sam nego da te odbacim. Pa je onda druga bila, ja da imam ovaj strah, ja bih imao morisala na stalno, ja bih proveravala druge ljude. Pa je treća rekla, ja da imam ovaj strah, ja bih ljudima stalno davala stvari. I kad ti pogledaš isti strah u osnovi, tri popuno različita ponašanja u odnosu na taj strah i naš se svede na kraju nemogućnost da se podnesu loši ishodi u životu. Naravno ćemo svi ostati sami. Kapacitet da se bude sam je jako bitan da bi ti mogao da budeš sa nekim. Tragedija što ljudi ne shvataju da samoća nije najgora, najgora usamljenost. Ljudi vrlo često ostaju u užasnim naš ovaj, brakovima, odnosima, gde se osjećaju popuno odsečeno jedni od drugih, gde ništa ne dele, ni vrednosti siste, nema ni ljubavi, nema ničeg, samo ne bi ostali sami. Pa ti si druži već sam. Tebi to ništa, to tebi pravi još goru situaciju. To je isto kao kad je pitanje razvoda. Razvod je užasna stvar za dete, ali mnogo užasna stvar za dete je nesrećni roditelj, koji su pritom u svađi. Prema tome, ako imaš izbor, bolje dobar razvod. Loš razvod je problem. Dobar razvod, naravno i to je problem, ali bolje i to nego da si užasno u odnosu, dete te vidi da si nesrećan, da si depresivan, da nije dobro, da nemate odnos, dete se onda uči užasnim nekim stvarima. A bolje da se nauči tome da te bar neko voli u kapacitetu koji može da ima. Tako da se... Zanimljivo je i to kad kažeš dobar razvod, što je čak i dobar razvod uvek po pravilu proizvod lošeg braka. Sviđa mi se ova sintagma. Ali pazi, da, jeste. I volio bih iskreno da te ispravim baš po pitanju jedne floskule, a često je i sam koristim, to je da samo vidiš šta je zanimljivo isto. Kada sami izgovaramo nešto, ne percipiramo to na isti način kao kad to isto neko drugi izgovori. Rekao si, samo se kamen ne menja. U suštini, moji prijatelju, menja se i kamen, samo mi nemamo dovoljno vremena da ga posmatramo. I, jako reporečeno. Da, koliko misliš da je to takođe važno u životu? Strpljenje, i ako odbacimo to s, imamo i trpljenje. Da li ide jedno sa drugim? Ide, ali da se nadovežem, hvala na ispravci, odlična ispravka, slažem se. Ali vidiš, ima jedna stvar u vezi srpskih poslovica koje su jako, jako zanimljive prema što ti govorim na pitanje. Recimo što kao samo kamen se ne menja kao poslovicu, da, naravno da se kamen menja,
A sa druge strane, pogledaj recimo poslovicu, kako beše, vuk menja dlaku, ali ćud nikada. Znači, ti inače kod Srba imaš uvek duple poslovice. Pa zašto ti treba, uvek neko možeš da izvučeš. Jer recimo imaš ono, neka bude pravda, makar se nebo srušilo, koja ti recimo više u Hercegovini, a imaš u Šumadiji, pravda je davno poginula. I znaš, vidiš gde je nastalo šta. I sad šta se desi u životu, ti ćeš da izvučeš neku, znaš, iz Naftalina i onda će to nešto ti objasni. I mi imamo inače te stvari. Ljudi se ne menjaju posle 25. Ljudi se ne menjaju posle 35. Ljudi se ne menjaju posle 7. Ljudi se menjaju stalno. Mi imamo iluziju da se ne menjamo. Čovjek koji se ne menja je bolestan, pa nisu svi psihički bolesni na ulicu. Znači, ljudi se... Ja se sećam, recimo, bio sam na Tari jednom prilikom i bila je neka zima je bila i bila je neka kuća nekom selu, ne znaš kako je bilo, onih zaselka gore Bogu iza nogu, ovaj, gde naravno ljudi žive, i bila je jedna kuća onako ograđena i ispred kuće stoji ovako tabla i kaže ovde živeo Jovica, sad taj, taj, tu se rodio, tu je živeo, tu je umro, tu je ceo vek proveo, nigde drugo nije išao. Ja se spustio se do Mitrovca i gore nazad u selo. Ja sad gledam onako, ono, ne znaš šta da misliš, ono, uopšte, znaš, onako gledaš i kao, je li to nešto za hvaljenje na kraju dana? Ali okej, okay, čak i da je ostao u tom mestu, opet se promenio. Kako ti kaže, nije mogao ostati isti. I da bi ostao više isti nego različiti, ti bi morao da imaš okolnosti koje su uvek vrlo slične, da bi se ti vrlo malo menjao. A to što si rekao za posmatranje je veliki problem, jer da bi ti video da se neko pomera, odnosno da se neko menja, ti moraš pažljivo da ga posmatraš, što znači da možeš malo i da se odvojiš od sebe, bar koliko se to naravno može, što je danas vrlo teško. A drugo, da bi ti video da se ti menjaš, ti moraš da imaš svest o sebi, što je takođe nešto ljudi nemaju. A drugo, da bi se neko zaista promenio, bilo da je terapijski, bilo da je bilo kako, on mora da radi na tome. Znači, nekad se zvalo u antici, kako beše, a je, to je Adu napisao knjigu čak o tome, tehnike za rad na sebi, ali imaju baš neki konkretan naziv, ovaj, kako tretiraš svoju ličnost kao nešto na čemu radiš, kao da uzmeš automobil, kažeš šta sam danas, napišeš uveče, šta sam danas uradio i zbog čega sam se tako ponašao, pa sutra napišeš ponovo, pa šta bi ja volio sledeće nedelje da izmenim, da se ponašam ovako ili onako. I sad, šta je problem sa tim? Problem sa tim je, za to ti treba strpljenje, kao što si lepo rekao, za to ti treba trpljenje. A za trpljenje znači, ja moram prvo, je jedan, da istrpim, da to ne može odmah. Po dva, da istrpim da je promena duga, postepena i da će biti ono što zove Englezi relapse. Odnosno, uradim dva koraka napred, pa onda jedan korak nazad, pa bude problema. I tri, jedan veliki problem u celoj toj priči što smo mi prognali trpljenje kao ideju. I onda, recimo, ta priča o, evo, kad smo već počeli sa odnosima, danas je veliki problem kako ti, recimo, držiš dugu vezu ili brak, kad imaš istovremeno potrebu za slobodom i potrebu za drugom osobom. Ja se uvek setim one stare egzistencijalističke, kako beše, sve što nije neophodno krene da propada. E sad, kako to izgleda? Nekad je brak bila ekonomska zajednica. Ti ulaziš u brak da bi se zaštitio i preživio i da bi imao decu. Brak danas nije neophodno. Znaš, neko će tebe da, ako imaš dovoljno para, neko će da te pazi u starosti. Brak nije neophodan, nemaš ti neku vrstu zajednice koja će tebe dotera da ti imaš ovako ili onako, niko tebe ne može natera ni našta. I pošto tebe niko ne može natera ni našta, ti si ostavljen sam sebi. Sve što ne mora, propada. Problem je samo da li zaista u životu možeš da ne moraš. To je veliki problem savremenog doba. Znaš. I zato, recimo, ti vidiš u medijima da se, recimo, kriju bolesti. Ne priča se o problemima, bolestima, ranoj smrti, teškim starostima, ljudima u mukama, nego ono što si rekao prošli put, priča se ako radiš na sebi, izgledat ćeš ovako, imat ćeš sjajnu starost, bit ćeš zdrav. I onda ljudi kad se nađu 40 plus i krene da im otkazuje zdravlje, oni misle da ih je neko prevario. Ponašaju se kao da će da žive 1000 godina, kao da ništa posle njih i pre njih nije bilo. I onda uopšte nemaju svest o tome da oni propade, mi propadamo, to je činjenica. Znači, mi ili smo sahranili ili ćemo sahraniti naša generacija, naše roditelje. Sutra će neko da sahrani nas, mi uopšte nemamo svesti o tome. Nikako. Či danas je toliko proterana ta priča da je to strašno. I onda ta priča o tome kako se ljudi ne menjaju je, nažalost, jedna floskula koja služi da bi se opravdala jedna zemlja u kojoj se najviše gleda TV u cijeloj Evropi. Či ti ovde posle 40. godine sediš i gledaš televizor gomilo nesrećnih ljudi koji ne radi ništa svojim životima. I to je zastrašujuće, to je toliko zastrašujuće, to je možda najgora stvar u našem mentalitetu, pored svih one
lepih. Ovde malo ljudi zapravo hoće da živi u 60-70. Ne mislim živi kao, ne znam šta sad radi, putuje po svetu, ali živi u smislu da je plodno, da piše knjige, da stvara, da sreće nove ljude, znaš. Ne znam da sam to pominjao, ali pre par godine bio na Japanac, ne znam da ga neko primetio, pored Kneza, uvek je bio tu. Znači, svakog dana bi tu svirao na tradicionalni japanski instrument i ljudi bi mu davali u šešir novac. I sad moj prijatelj zna japanski, nije nešto oduševljen japanskom kulturom, pa smo nas dvojica prišli da on pita. Jer stvarno, kad god krećem na posao, on mi popravi raspoloženje. Tako lepo svira i uvek je nasmejan. I uvek mi mahne kad prođem pored njega. I pitao njega, kaže, odakle ste, kako, oni sa Okinave, i sad krenem da priča, kao otkud vi u Srbiji. I sad da skratim, čovek je imao 91 godinu, pa se nikad mu ne bi dao preko 60. 91 godinu, ima šestoro sinova. Šestoro sinova. Ima 14 unučića. I još troje čeka. Unučića. Ima doktorat. Dva fakulteta. Dve žene je sahranio. I on sad ide da putuje po svetu. A ako ostane živ, on planira da upiše još jedan fakultet. Kad se vrati nazad do Okinavu. I trenutno je kupio štab za pecanje. Pita nas gde on može u Srbiji da peca. Kako je izabrao Srbiju, pogleda kartu i ovako pritisnu prstom. Razumeš, i otišao je tamo, on nema dovoljno para, neće da pita svoje šta on može da zaradi svirajući na ulici. Ti to da vidiš kod nekog našeg, pa kak, pa to je bilo, pa to je po potop. Ti ovde ne možeš, dete da ti ode negde viču kuku nama, nemoj, poginut ćeš. Desit će ti se nešto. Tako da, problem je što mi, kako ti kažem, ovde ili preterano trpimo, bespotrebno, što ti ne treba neki smisao. Ti trpiš da bi nešto na kraju to imalo nekakvog smisla za ime Boga. Ili trpimo bez smisla, ti imaš masu ljudi koji trpi u lošim brakovima, koji trpi užasnu starost, užasnu okolnost i čeka nešto se desi. Znači imamo ozbiljan problem sa tim preuzimanjem lične odgovornosti, lične, kao ja treba nešto promeniti. I s druge strane imaš ljudi koji neće da trpe, ma ni da čuju, ma kakvi muka, ma kakva muka, neću muku. Neću muku, neću trpnje, neću da mi deca plaču, neću ni partner traže, neću se benjam ni zbog koga, neću da radim za manje od 2000 evra, neću ovo, neću ono, i onda naravno šta imaš, pa imaš probleme. I onda naravno, jel kako odmiču stvari, to sad deluje lepo kad imaš 20 plus, pa te roditelji izdržavaju, sa 40 uopšte više nije lepo. To je vrlo tragično i to se pretvori u mentalnu bolest. Tako da ja uvek govorim klijentima, kao i sjećam se koliko par puta mi neki kažu, ja sam pitala prijatelje, da si, rekao si mi da treba da naučim da trpim, ja sam rekao, to normalno. Sam misliš šta je meni terapeut rekao, pa ko bi normalno želao da trpi, pa naravno treba da trpiš, kako misliš drugačije se nosiš sa stvarima. Stvari su za trpljenje. Hiljadu stvari ćeš da istrpiš, ali je fora što se stvari trpe zato što imaju smisla i zato što nešto voliš. Ti trpiš nešto zbog deteta, ti trpiš nešto zbog žene ili zbog prijatelja ili zbog roditelja. Zbog osoba koje voliš, ti neke svoje potrebe stavljaš sa strane. To su ljudi zaborave. Imamo li mi uopšte više kapacitet nekog da volim? To je veliko pitanje. Imamo li mi kapacitet da ja iz ljubavi prema tebi danas recimo ne znam, ne uradim nešto sam ja hteo zbog tebe, jer tebi nešto treba, pa ću ja zbog tebe nešto da uradim, toga ima sve manje. I onda i to postaje trpljenje. I onda što ima toliko razloga, što ima, naravno, puca institucija braka, to je sve jasno sa strane, to da ne ulazimo, to je jasno, ali pucaju veze i odnose, a sa druge strane ti treba i odnos. I onda svedeš na to, ja bih hteo da imam odnos, a da se ja ne menjam, a da me voliš tačno tako kakav sam, a ja tebe neću da volim, tačno takav kakav si, jer me više svašta, se to ne sviđa. I onda dođeš stvarno dotle da se zapitaš ozbiljno pitanje, a to je možeš li ti da živiš bez toga da ti znaš šta ti hoćeš, šta je tvoj smisao života i prihvatanja da nisi savršen. Jer ako ti ne prihvatiš da ti nisi savršen, pa kako ćeš da prihvatiš tuđu nesavršenost? Kako ćeš ti sutra za tom osobom da gradiš nešto? Tako da poentiram nekako, mislim da je glavni problem terapije danas što klijenti misle da su njihovi problemi posebni nikad viđeni. Takvi kakvi su, sve više i više klijenata na terapiji, puca društvo na sve strane, preuzimanje odgovornosti je nisko, a što je najgore, nisko je iz dva razloga. Prvi, ljudi ne vole narod imaju odgovornost, sloboda je strašna, a drugi je, društvo im prebacuje odgovornost koja nije njihova. Ti si kriv što nemaš posao, ti si kriv što nemaš ovo, ti si kriv što si nesrećan, narod ljudi to neće. I onda se ljudi naravno zatvore u bolestu. Ne probaju više nove stvari. I ti onda imaš sve više bolesnih ljudi. Kad kažem bolesnih, mislim ljudi naravno sa problemom u funkcionisanju. I onda je to muka živa. Muka živa. Naši ljudi meni donose
psihijatrijski izveštaj. Ja kažem, dobro, ajmo sad sklonimo to sa strane da vidimo malo, da pričamo o tome šta su da. Ma ne, ja sam bolest. Evo više lepo piše. Evo, to je bolest. To je samo jedna kategorija etiketa koji su ti nalepili, razumeš, da bi mogli te staviti u sistem, da bi mogli nešto da rade sa tobom. Ali ti moraš, tebi niko neće da pomogne osim tebe, ti moraš nešto da uradiš sa tim. To je, tako da, promenili su se društveni uslovi i danas su ljudi odsečeni jedni od drugih i sa tim kako ćemo i gde ćemo vidjet ćemo, ali to je jedan problem gde i terapija mora da se menja. Jer masa ljudi ti danas dolazi sa problemom malo sam anksiozan, a onda kad zagrebeš, shvatiš da iza malo sam anksiozan, vidiš ljudi ne znaju što žive, ne znaju koji smisao života, nemaju bliske ljude, imaju problem unutrašnje praznine, odsečeni su od sebe i od drugih, to nije anksiozno. Anksioznost je strah od nekih tamo događaja koji će da se dese, ovo nije to. Ovo je ono što se nekad u psihoanalizi zvalo teška neuroza. Odnosno, ovo su ti identitetski problemi. Ti ne znaš ko si, ti ne znaš šta si, ti ne znaš s kim si. I onda naravno se ti ne osjećaš dobro. Kako bi se osjećao dobro? Stvari prosto nisu dobre. Moraš ti da vidiš šta hoćeš da živiš i gde. Milane, hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala tebi na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji i eto da rekapituliram ukratko, usudite se da živite.